želja regionalne privredne komore je da pomogne kompletnoj poljoprivredi, a najviše poljoprivrednim proizvođačima koji svakim danom postaju vlasnici sve većih površina, što znači da u delatnosti koja je, nažalost, nisko profitabilna, sa niskim obrtom kapitala i sa uvek nedostatkom obrtnih sredstava, ovo je jedan od načina i oblika da se pomogne poljoprivredi, da se smanje pritisci na tržište u vreme žetve i da se na određeni način roba koja je kvalitetna podigne na jedan viši nivo od one robe koja nije kvalitetna, koja će posle u svakom slučaju na tržištu imati mnogo veću prolaznost i na kraju ono što u svetu već postoji, zaživeće berza robnih zapisa. Sistem je zamišljen tako i da naravno kompenzacioni fond i Ministarstvo poljoprivrede nastoje da licenciraju što je moguće više skladišnog kapaciteta da bi regionalna zastupljenost bila takva da svim poljoprivrednim proizvođačima omogućimo kvalitetan lager, siguran lager, jer to je pre svega ono što nudi sistem, a sigurnost lagera smo pokazali i u nedavnim inspekcijskim kontrolama direkcijske robe, jer Direkcija za robne rezerve u 11 naših silosa takođe lageruje svoju robu, govorimo o nekih 25.000 tona direkcijske robe, u javnim skladištima nije valjao ni kilogram. Osnovna uloga kompenzacionog fonda je da isplati eventualnu štetu koja nastane u javnom skladištu po osnovu robnog zapisa za koji je odgovorno javno skladište, a nije u mogućnosti da je ispuni. Što znači da kompenzacioni fond garantuje pre svega poljoprivrednim proizvođačima koji će lagerovati ono što proizvedu u javnim skladištima da neće ostati bez onoga što su proizveli ukoliko javno skladište nije u mogućnosti da im štetu nadoknadi, a šteta nastane naravno odgovornošću samog javnog skladištara. U ovom trenutku registrovano je 15 silosa sa negde oko 100.000 skladišnog kapaciteta. Podatak koji nas jako raduje da sve veće broj skladištara pristupa ovom sistemu koji je potpuno dobrovoljan. Ne postoji po zakonu obaveznost licenciranja. Dobrovoljnost je princip ovog sistema i sve veći broj skladištara koji pristupa sistemu pokazuje da kako sami skladištari, tako i svi drugi korisnici ovog sistema pronalaze interes u ovom sistemu. Poljoprivrednici za sada još uvek najmanje koriste potencijale ovog sistema i naš je zadatak, zato smo danas i u Subotici u regionalnoj privrednoj komori, da upravo poljoprivrednim proizvođačima, njihovim udruženjima učinimo dostupnim informacije koje će im dati nove podatke i opredeliti ih da u buduće više koriste potencijale javnih skladišta. Mi smo zato pokušali danas da pozovemo nekoliko zainteresovanih grupa, znači poljoprivredne proizvođače, organizatore, lokalne samouprave, skladištare, zatim trgovce i na kraju bankare. Znači, svi oni učestvuju u jednom ovakvom lancu i svi treba da nađu interes. Ono što je najbitnije u celom ovom poslu jeste da mora postojati ekonomski interes. Ukoliko svi ovih koje sam nabrojao nemaju ekonomski interes, tada od posla nema ništa. Vi vidite da je ovaj zakon stupio na snagu još 2009. godine, da je bio jedan pilot projekat u kojem je učestvovao Žitko iz Bačke Topole, da je to sve, ja bih rekao, relativno malo urađeno što se tiče možda čak i popularizacije ovog dela posla vezano za lagerovanje robe i da je to sve učinilo da, evo, prođe 4 godine da ponovo potenciramo nešto što je jako bitno, a izgleda da će nas nužda naterati da tražimo nove načine finansiranja. Vi znate da je predviđeno već da agrarni budžet, koji je ove godine bio 3,62% od republičkog budžeta, da će sledeće godine biti još manji. Zatim, taj iznos će se koristiti i za plaćanje obaveza neizmirenih iz ove godine. Zatim, način subvencioniranja i podsticaja će biti sasvim drugačiji. Što znači da treba tražiti način kako isfinansirati proizvodnju. Mi smo u našem regionu koji obuhvata 206.000 hektara radili jednu blic analizu. Šta to znači da se zaseje? Znači, samo direktni materijalni troškovi. Ta cifra je impozantna. Na 206.000 hektara, to je 12 milijardi i 500 hiljada dinara. To je 110 miliona eura. A
Ako vam kažem da je prošlogodišnja suša u regionu proglašena u visini od 190 miliona eura, onda vidite da je Sava samo praktično doterivanje do nekog proizvoda koji još nije lagerisan 110 miliona eura. Takav iznos sredstava. Kako da se nabavi? Teško, jako teško na bazi tekuće proizvodnje, posebno ako se ti proizvodi koji se skinu prodaju odmah. Pazite, to je zakon tržišta i još ako ti jako mnogo trebaju pare, onda se dešava to da se prodaju veselje. Koja je razlika između robnog zapisa i hipoteke? Razlika je ogromna. Razlika je ogromna. Robni zapis je hartija od vrednosti koji je apsolutno prihvaćen od strane Narodne banke i kao takav u najnovijoj odluci Narodne banke Srbije ima status adekvatnog sredstva obezbeđenja. On je hologramski zaštićen, štampa se u kovnici novca, u Zavodu za izradu novčanica i kovnicu novca. Papir je, ova hartija je prenosiva, prenosi se indosamentom, založnom izjavom na poleđini ovog papira. Znači, osim što obezbeđuje da je založite kod svih poslovnih banaka i omogućite kreditiranje po daleko povoljnim uslovima, ovaj papir vam omogućava i da trgujete, bilo na berzi ili van berze. Produktna berza u Novom Sadu je najnovim aneksom o svom poslovanju uvrstila robni zapis u tržišni materijal sa kojima možete da trgujete i na produktne berzi. Evropska banka za obnovu i razvoj je podržala ovaj sistem. Da li je on zaživeo još negde? Koje mere? Apsolutno. Znači, u Evropi ovaj sistem postoji. Naravno, i u zemljama koje su otpočele i završile proces tranzicije daleko pre nas, u zemljama u okruženju, ne u svim, u Hrvatskoj recimo nije još uvek implementirao ovaj zakon. Evropska banka, kao i druge međunarodne organizacije, FAO, USAID, Agribiznis projekat, dok je postojao u Srbiji, pomažu razvoju ovog sistema kroz implementaciju zakona, edukacije, radionice i ono što je posebno važno za EBRD, EBRD je opredelio posebne kreditne linije za sve poslovne banke i nekoliko njih je već potpisalo ovakvu vrstu kreditnog aranžmana koji pojeftinjuje način zaduživanja poslovnih banaka kod EBRD-a, ali ukoliko se krediti opredeljuju i izdaju isključivo po osnovu robnog zapisa. On je prihvaćen kod svih poslovnih banaka i prema našim nekim grubim podacima do sada za ove tri godine je već odobreno negde oko 1.500.000.000 dinara kredita isključivo po osnovu robnog zapisa kao jedinom sredstvu obezbeđenja. Ne morate više da koristite hipoteke, ne morate da stavljate zemlju u kuću, u zalog da biste dobili povoljan kredit za novi setveni ciklus ili kad su skladištari u pitanju za nova obratna sredstva za ono što ste proizveli, lagerujete, čekate dobru cenu, koristite povoljne kredite i prodajete onda kad za to ostvarujete najveći dobit. Fidelinka, bivša Fidelinka, sadašnji Agroposlovi su već licencirani. Očito je da se pokušava još i sa drugim lageristima ovde napraviti posao, znači da se licenciraju, jer ta skladišta drže kvalitetnu robu. To je nešto što u perspektivi predstavlja jako veliku prednost za onoga ko ima tu robu, jer će i kada izbaci na tržište svoju robu, i prerađivači uzimati takvu robu, jer znaju da je kvalitetna. Jer će i banke uzimati takvu zalogu, jer znaju da je kvalitetna. Jer će i trgovci uzimati takvu robu, jer znaju da je kvalitetna. Znači, mnogo prednosti ima jedan ovakav proces. Nažalost, vreme je dosta kratko i da bi tako nešto uspostavili, moramo od njive krenuti. Znači, tu mora biti počet kvalitetno seme, kvalitetna agrotehnika, kvalitetno veštačko đubrivo, dobri vremenski uslovi, da imamo proizvod, taj proizvod da lagerujemo, da odložimo njegovu prodaju i da na određeni način nađemo druge izvore, a to su preko kredita ili preko zaloge, da isfinansiramo svoj proizvod.